Sve projekte koje smo počeli, mi smo efikasno i odgovorno završili. Uradili smo ono što smo obećali. U stvaranju boljeg života uključili smo i građane koji su nekad, kao nekada članovi društva za ulepšavanje Vračara, svojom inicijativom i svojim sredstvima doprineli stvaranju sopstvenog i zajedničkog boljeg života. Mi znamo da želje i zahteve građana Vračara prepoznamo. Imamo njihovu podršku, imamo cilj, imamo plan. Imamo energiju i odgovornost za stvaranje boljeg života na Vračaru. U sve naše programe mi uključujemo inicijative i znanje Vračaraca. Zbog toga se zahvaljujem vama koji ste doprineli lepšem Vračaru i boljem životu naših sugrađana. I čestitam vam dan opštine. I naravno, verujem da ću ovaj dan opštine moći da vam čestitam i naredne godine. Hvala vam.